Papa je bio sina je. Sezar. A kako, kada je tvoja žena bila? Nikolaj. Nikolaj dobio je treći dan na Božić. Devetog januara. Bože, koliko mi kamere snime, šta je? Jao, kad krenu pitanja da nam postavlja, ne brinite se, mi smo u vezi, slobodna sam djevojka. Dečko voli da se druži, ja volim da se družim, tako da to se priča završava. Da. Druži. Zašlo, to je mnogo svoje. Zavara. Zavara.